u šerpu, sipam ulje, sačekat ću da se malo zagreje, pa stavljam piletinu. Propržit ću je sa obe strane. Dodajem dve glavice sitno isečenog crnog luka srednje veličine ili možete dodati jednu veću glavicu. Sad ću to dobro izmešati. Poklopiti i ostaviti da se dinsta 5-6 minuta. Posle 5-6 minuta dodajem iseckanu šargarepu. Od začina jednu kašikicu. Začina C, pola kašikice bibera i pola kašikice aleve paprike. Vi dodajte začine po vašem ukusu. To ću malo promešati, smanjit ću temperaturu, dodat ću vruće vode da meso ogrezne. I ostavit ću da ovo provri. Šerpu ću dodati i pola kašikice soli. Jelo je provrilo i sad tu sipam 4-5 krupnih krompira koje sam očistila i iseckala na krupno. Dodaću iseckanog mladog luka. Lovorovog lista, nekoliko komada. I sad sipam vruću vodu da krompir ogrezne. To ću lepo promešati. Poklopiti i ostaviti na tihu vatru da se krčka. Pred kraj kuvanja dodajem iseckanu crvenu papriku i komad korena celera. Ostavit ću još 10 minuta da se krčka. I jelo će za 10 minuta biti gotovo. Pileći paprikaš je gotov. Ako vam se video dopao, lajkujte i zapratite me na kanalu da podržite moj rad. Hvala!